Kako smo počeli ovo večer, ja bih želela tako i da završimo. Pozivam moju dragu prijateljicu Sonju. Sonja, izvoli. Sonja će vam se predstaviti još sa nekoliko kompozicija. Nekako kada smo se nas sve našli i kada sam meni pitala da li bi želela da prisustvuje humanitarnom koncertu i da sa time pomogne ovu našu akciju, Sonja je vrlo rado se odazvala pozivu i kazala je upravo da okupimo što širi spektar različitih pevača, da pokažemo malo i narodnu muziku, izvornu narodnu muziku, pa to je bilo malo i klasike, naravno naš kor Juventus Kanta, tu su i najmlađi Vojislav Voja Ilić, znači da su svi oni došli da pomognu svojim srcem ovu našu akciju. A ja dugujem veliko hvala zaista našoj Sonji koja je, iako je na raspustu, devojka se školuje u Nemačkoj i kukala mi je, kaže, ja neću više imati ni dana slobodnog na raspustu. Znači, ona je odvojila vreme i posvetila se nama. Sonja, srce ti hvala i u ime škole Vuk Karadžić, pošto ti ovako odlaziš, znači u Nemačkoj si danas, sutra si ko zna gde i radiš svoju karijeru, pokrenem ti ovu malu sliku rad učenika naše škole. Znači, tebe dolaziš da to ona prati i dovoljno da ti naravno naša škola. Uživajte u kraju ovoga koncerta. Hvala vam puno i